Imam štap i rolo. E, daj se visi, vedro. A? Daj se visi, jebote. Na ovo di imam normalnu rolu mi je pukao štap. A znam, jebi ga. A ovdje di imam normalni štap mi je pukla rola. Murphy je neumoljiv u sranjima. Idemo do moga auta pa ću dati drugi štap. I drugu rolu. Opa! Jao! Evo je! Evo je! Dođi s podmetačom. Jebote, zakačil sam ju. Zakačil sam ju. Išlo ti lijepo. Da, da. Lijepo štukic. Aj, pošaljim.